Ovan posao delujete mudro i promišljeno u susretu sa saradnicima. Nema razloga da se ponašate nametljivo, već prepustite drugima da govore o vašem uspehu ili u vašu korist. Ljubav previše emotivnog uzbuđenja deluje provokativno na vašeg partnera. Dozirajte svoje emocije i strasti u skladu sa zajedničkim aspiracijama. Dominacija nije uvek i najbolji izbor. Zdravlje, prijaće vam izlazak ili neka sportska aktivnost. Bik posao, delujete optimistično i osmeh zadovoljstva se nalazi na vašem licu. Skoro sve što zamislite umete i da ostvarite na dobar način. Prihvatite različite mogućnosti. Ljubav, sve je moguće ostvariti ukoliko ste dovoljno inspirativni i uporni u svojim namerama pred voljenom osobom. Budite dovoljno dosledni u onome što mislite i želite. Zdravlje, nalazite se u dobroj formi. Blizanci posao, postoje različita mišljenja među saradnicima. Najbolje je da udružite svoje interese sa proverenim partnerima. Zona poslovnog rizika se ne preporučuje kada postoje okolnosti koje ne poznajete dobro. Ljubav, pažljivije analizirajte partnerovo ponašanje. Možda postoje neke nepoznate okolnosti ili detalji koji vam promiču. Nemojte ignorisati nečije reči ili poruku koju dobijate. Zdravlje, pokušajte da se rasteretite od suvišnih briga koje podstiču nervozu. Rak posao, ukoliko previše kritikujete nečije ponašanje, onda morate prihvatiti i moguće negativne reakcije. Stalo vam je da promenite nečije mišljenje ili dodatne uslove koje vam nameću saradnici. Ljubav, izbegavajte provokativne situacije ili osobu koja ne ispunjava vaše emotivne kriterijume. Potrebna vam je iskrena pažnja i razumevanje. Napravite izbor u skladu sa svojim afinitetima. Zdravlje, primenite neku od tehnika psihološkog opuštanja. Lav posao, važno je da ostavite ozbiljan utisak. Okolina ima dovoljno sluha ili interesovanja da podrži vaše ideje. Novi poslovni događaji mogu da vas predstave u pozitivnom svetlu. Ljubav, pokažite da imate razumevanje za voljenu osobu. Sve što činite treba da vas približi sličnim ciljevima. Mašta uvek deluje kao beskrajna inspiracija ako se nalazite u pravom društvu. Zdravlje, dobro se osjećate. Devica posao, obećanja koja dobijate ne predstavljaju garanciju za poslovni dobitak. Potrebno je da reagujete u određenom trenutku i kategorično da zaštite svoje interese. Ljubav, potrudite se da delujete dovoljno zanosno i inspirativno pred voljenom osobom. Nemojte dozvoliti da se udaljavate od nekih zajedničkih planova. Zdravlje, moguće prehlada, vaga posao, nemojte dozvoliti da vas neko opterećuje pogrešnim idejama ili da vas iznenada uslovljava. Na vama je da svojim saradnicima predložite korisno rješenje. Ljubav, neko vas povremeno iritira svojim ponašanjem i komentarima tako da delujete napeto. Često gubite strpljenje pred jednom bliskom osobom. Usmerite pažnju na vedrije sadržaje. Zdravlje, prijaće vam fizička relaksacija. Škorpija posao, nema razloga da odlažete susret sa saradnicima. Trenutak je da ubrzate svoje poslovne aktivnosti ili da prihvatite nečiju ponudu. Postoji osoba za koju vas vezuju zajednički poslovni interesi i pozitivno iskustvo. Ljubav, pokažite iskrenu zahvalnost pred bliskom osobom. Prepustite svom partneru glavnu ulogu u zajedničkim situacijama, posebno kada vas ljubavni zanos vodi ka najlepšem zadovoljstvu. Zdravlje, prijaće vam dijetalna i vitaminska ishrana. Strelac posao, ulažete veliki napor, ali na kraju ne ostavljate pozitivan utisak na određene saradnike. Zatražite dobar savjet ili nečije posredovanje u vezi sa poslom kojim se bavite. Ljubav, nema razloga da prikrivate svoje emotivno neraspoloženje pred osobom koja dobro poznaje vaše vrline ili mane. Bolje ćete se osjećati u iskrenom poveravanju i uz bliskost.
zdravlje, problemi sa zglobovima. Jarac posao, dogovor sa jednom osobom vas obavezuje na određene uslove ili na strogu poslovnu diskreciju. Međutim, vi imate drugačije ideje i nećete dozvoliti da neko odlučuje u vaše ime. Ljubav ponekad priželjkujete više nego što je moguće. Partner deluje mrzovoljno dok sluša vaše primedbe. Budite realni u proceni nečijih mogućnosti. Pokažite zahvalnost za ono što imate. Zdravlje, više spavajte. Vodolija posao, budite dovoljno promišljeni pred osobom koja vas obavezuje na određene uslove u poslovnoj saradnji. Važno je da sačuvate svoje interese i dobar odnos sa okolinom. Ljubav, potrebna vam je nečija iskrena podrška i razumevanje. Osjećaj emotivne bliskosti u vama podstiče pozitivno raspoloženje i kreativnu energiju. Dobro je da se orijentišete prema onoj lepšoj strani stvarnosti. Zdravlje, izbegavajte nezdravu ishranu i loše navike. Ribe posao, uporno tražite izlaz iz komplikovanih situacija, ali neko kada vas dodatno opterećuje različitim zahtevima. Svaki problem ima dobro rješenje pod uslovom da prihvatite koristan savjet. Ljubav, izbegavajte rivalstvo ili neku ljubomornu scenu. Pokažite voljenoj osobi da imate slične potrebe i upotrebite zrno mudrosti uvek kada je to neophodno. Zdravlje, hronične tegobe.